A šta je ovo, a? Organizirate dan zaglava, iako se načelnik ne slaže s tim. Nisam ti baš sigurna da imate šta slavit ove godine. A voli naš načelnik svoje mištane. Neće on uskrati najvažniji dan u godini našega mista, jel tako, narode? Tako je. Nisam ti baš sigurna. A vidi, sad ću otići njemu pa ćemo napuniti glavu da nam zabrani fešt. A ko je poslađava od njih? Amo ljudu, šta se stali? Hajde. Nemojte političke parole. Hajde, i ti bi otiša da se nisi uguzija u ministarstvu. Nemamo se lagati. Ja sam zapravo specijalizaciju završio u Austriji. Trebao sam tamo i ostati, ali onda sam na poziv ministra došao da probam nešto napraviti u zdravstvu. Oni kao tražio mlade, proaktivne ljude, pa... I sad kad si došao, vidio da se uvalio u govno. Šta sad? A ovdje kod nas ti uvijek bilo ko je jamija, jamija. Samo nema više šta za jamiti. Priča prazna, nego treba zasukat rukave i use u svoje kljuse, ako hoće živjeti. Možemo mi rakiju jednu dobiti. Jesi to kod vas tu pija, a? To ti je brljaček. Janko, pusti rakiju. Janko. Ispo šanka imaš švicarski konjak. To sam neki dan ostavio ovoj maloj vedrani da mi čuva za... posebne poslovne partnere. Evo la, gotovci. Evo, o ovome ti ja govorim. Vidio sam malu, da je ona nešto organizira u dvorani tamo. A Marko Šank je dnevni žir. Da. Pa bit će janjitin, valjda, ćemo ići tamo. Ide i Jadranka. A ne, ona je u kući, ona. S malom, oko Matije, dojenja. Rekla je da dođeš na kavu ako imaš vremena. Aha. Ajmo, Aljoša, ćemo ići. Hoćemo, hoćemo, evo. Taman sam popio kavu. A ja? Šta pa? Sad si rekla da ti se ne ide. A i Jadranka te pozvala kod sebe. Pa da, vi manite te malo tamo s malom. Aha. I daj vidim, nek Matija počne dojit bogati. Cijelu noć ne mogu zaspati od tog kričanja. E, čekaj, nemoj mi samo dozi da, jer će mi se skini pitura, zvone reka da neće piturava do dogodine. E, vas dvi, ste došla sebi? Ja još dolazim. Opa! Opa! Ja nisam. Jutro smo ispekle zadnju turu i pogačica, zato jer nas je ova rospija probudila. Čekaj, ja sam rospija. Pa spavali bi do podne da vas ja nisam digla. E, daj, a di su ova dva tam drkala? E, vježbaju kod Martina, brzo će oni. A di je doktor? Pa nije on valja sam u kafani s Markom, kartašima i mojim burazom. Ne, pričala sam s Jankom. Janko je reka da se ovi skroz dobro uklopi, a šta ne, a šansa da bi reka da stvarno nije tako jer ga ne može nacrtano biti. E, a daj, molite, reci mi, aj, osim toga, kaj im reči Tuluma, šta ste još pripremila za večeras? Pa plesat ćemo, natjecat ćemo se u karaokama, piti, jest, bi dobrodošli za nove ljude koji će vam se pridružiti. Aha. A čekaj, imaš neku nagradu, recimo, ako neko osvoji te karaoke? Bezim, mi rekla da nema budžeta. Ja sam se trudila da budem zabavna i jeftina. A jesam, da, ali oni Marko, boga mo, on ima i alku i bačve vina. Šta, mislim, morate i vi nešto smisliti. Dobro, imat ćemo ove male papiriće, ko u francuskim bombonjerama s nekim porukicama i to. Samo će mi trebati kemijska, papir i one male ukrasne trakice, ako imate. Donič, ja to iz ureda. Top. Evo, ja se prijavim za alku kariolama. A ko će te vozik? Evo, ja ću. E, dobro. O, gospođe, samo izvolite, naprijed, evo. Je, hvala, prijateljica mi je tu. E, jel znaš, Vesna, da smo se prijavili za turnir šijavice? Tvoj muž i ja smo par. Ono, šije, šete, oto, znaš. Ajmo, ljudi, ajmo, još malo pa nestalo za alku u kariolama. Evo, Anđela se prijavila, a nagrada je bačvica plavca koju sponzorira naš dragi Kuzma. Još par paro, ajde. O, zanimljivo. A to je ovo kaj si mi objašnjavao, a? Veso, hoćeš i ti, aj, aj. Pokaži da dama iz grada može ubost alku. Evo, ja ću te vozika, aj. Možemo dobiti bačvicu svapa. Ma dobro, lako za nagradu, ali baš sam htjela vidjeti kak funkcionira taj vaš običaj, ne? Čovjek uči cijeli život, jel tak? Hoću te upisat, Melisa? Može, da. Hvala. Odlično. Čekaj, Vesna, ti na tačkama ćeš se voziti. E, pa kaj nije Goja putovao na Magarcu, pa je stekao ogromno iskustvo. Dim te jebo da mi je to vidjeti. Mali, daj švicarca Anđeli materiti. Moja Vesna, eto nas opet na suprotnim stranama. E, tak ti je uvijek, Anđela, draga. U jedan! Opet u jedan! Bravo, Kevo, dobro si ubola! U jedan! A
Aj, koja će prva od vas dvije, aj? A Boga ti draga, treba na još jedan par, jesi ga nabavio, gdje? A nisam! Evo, Šima, ja ćemo. Bravo, Josipe, diko moja, spasija se stvar. I ovako ćemo, Josipe moj. Ideš prvo ti i Šimka. Onda ja i Vesna. Vesna, koncentriraj se. I nakon nas iđe Anđela i Petar. Je može? Hajde! Idemo dalje, idemo dalje, namisli to, ajde. Ajmo, sljedeći par. Skelin za kariolon, a u kariolu. Gotova! Ajmo, gure, kreći, ajde, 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 ajde. Ajde. Načelnikova žena Anđela u karioli, a za kariolom naš dobri poštar Petar. Ajmo kreći, gura! Jel ti nisi u zatvoru? Nisam, pustili su malo ranije. Taman godinu dana i sad skrpe bili za akciju. Ne bavim se više s tim stvarima, sad imam normalan posao. Sigurno čuvaš trezor u banci, pretpostavljam. Nešto manje opasno. Radim kao voditelj restorana, obstruci se sad kod klepe. Ajoj, da. Zaboravila sam da nisi kaskader. A ja nisam zaboravila da si ti jako lipa. I nisam zaboravila ti dugo ispred. Meni se on čini nekako iskren. I ti si naivan, prika moja. Kaže ko što hoće, a mi ćemo pivat što to hoće. Je, dva, tri i... Ovo je pisma o našem životu, našli se kada smo dobili na lotu. Mene je Stipan puškom ganja, on Anicu još uvijek sanja, al od početka pa do kraja, ovo je moj prika, prika do jaja. Možemo mi nastavit repat, jedno drugom je stalno tepat, ali ja nemam više riči, kažu da ne možeš opisat sliku, tako ja ne mogu opisat svoga priku. Napustiti te neću, trebaš mi za sreću, prika moja.